i drugari. Percy, James i dan pun voća. Na ostrvu Sodor osvanulo je predivno jutro. James je bio veoma zadovoljan sobom. Njegova crvena boja je sijala na suncu dok je jurio šinama. Stigao je na spajanje baš kad je Percy prolazio sa vagonima. James je bio iznenađen što ga vidi tu. Otkud ti je ovde, Percy? Do sada je već trebalo da stigneš na stanicu, kasniš? Znam, uzdahnuo je Percy, ovi vagoni su celo jutro bili nestašni. To nije izgovor, Percy, frknuo je James. Ništa nas ne sme zaustaviti, debeli kontrolor računa da nećemo kasniti. A sada izvini, ali ja moram da idem, rekao je James i sav važan otišao dalje. Zapovednik, mrmljao je Percy. James je stigao u luku. Bio je pijačni dan. Luka je bila puna slatkog mirisa voća iz dalekih zemalja. Voće je stizalo u velikim brodovima. James je gledao kako radnici jagode, pomoranđe, dinje i banane pažljivo stavljaju u njegove vagone. Zatim se glavnom linijom zaputio na stanicu. Usput je sreo Tomasa. Ja sam pouzdan, dahtao je James. Šteta što isto ne može da se kaže i za Persija. Pip, pip, doviđenja. Šta ovo bi? Upitale su se Annie i Clarabel. Nevolja za Jamesa, samo strpljivo i vidjet ćete. Percy je u dvorištu sređivao vagone. Lepo ih je doveo u red, pa je odlučio da pokuša da nadoknadi izgubljeno vreme. Ali šef stanice je došao sa lošim vestima. Šta se dogodilo? Upitao je Percyjev vozač. Zaglavile su se Jamesove kočnice, hitno nam je potrebna Percyjeva pomoć. Percy je brzo krenuo u spasavanje. Zatekao je utučenog